vest da je više tužilaštvo u Beogradu juče podiglo optužnicu protiv 10 osumnjičenih u predmetu poznatom kao EPS, zbog sumnje da su protivzakonito uzeli 7,5 miliona dolara, bila bi jedna od vesti iz takozvane crne hronike da pre skoro godinu i po dana dve tužiteljke tokom istrage o ovoj aferi nisu smenjene. Ovu temu prati naša Marija Čanković. Marija, da li se u javnosti zna ko su ove dve tužiteljke? Zna se, Irena, bar mi znamo, s obzirom na to da smo godinu i po dana više puta razgovarali sa te dve tužiteljke. Reč je o Bojani Savović i Jasmini Paunović i večeras je Jasmina Paunović sa nama, tako da ćemo nju pitati nešto više o ovom slučaju. Jasmina, hvala vam što govorite za među nama. Danas kada sam vas pozvala, pročitala sam najpre saopštenje Višeg javnog tužilaštva. Da li nam je nešto moglo biti iz onog saopštenja jasno? I drugo pitanje za vas, a možda pre bitnije od ovog prvog jeste, da li je simptomatičan trenutak kada je ova optužnica podignuta? Pa ajmo da krenemo odatle. Meni je u predmetu sve simptomatično. Šta? Prvo, ja kao bivši postupajući tužilac u tom predmetu, jednom od ta dva predmeta, ne znam ni da li su ta dva predmeta spojena u jednom trenutku ili je ova optužnica samo u odnosu na već završenu istragu u jednom predmetu. Shvatila bih i razumela bih čak i da su spojeni. Međutim, u samom saopštenju koje smo dobili službenim mailom, nisam pouzdano mogla da zaključim da su ta dva predmeta spojena, jer se radi o krivičnim delima koja bi mogla da se vežu, pogotovo pranje novca, i za moj predmet koji sam vodila. U to vreme moj predmet je bio u predistrazi, dok je Bojanin bio već u samoj fazi otvaranja istrage. Simptomatično je između ostalog to što se baš juče digla optužnica u trenutku kada smo svi iščekivali odluku Ustavnog suda, pa eto, slobodno mogu da zaključim da je malo bio u senci taj predmet, odnosno ta optužnica u odnosu na javnost koja je bila tako zainteresovana sve ovih godinu i po dana. Ono što takođe mogu da primetim, to je da je zloupotreba službenog položaja, između ostalog kao krivično delo koje se pominje i stavlja na teret okrivljenima, gde je imovinska korist, protivpravna imovinska korist, to smo videli baš u saopštenju. Da, preko 200 miliona dinara, to je iznos koji je postojao i u samom predistrazi. Takođe, i kroz istragu smo došli do tog iznosa. To je tačno da tamo gde postoji imovinska korist preko 200 miliona nije nadležno, odnosno ne može da postupa posebno odeljenje za suzbijanje korupcije, već javno tužilaštvo za organizovani kriminal. Ali se tu postavlja pitanje, ako je to, taj moment znala koleginica, odnosno javni tužilac Toka u trenutku kad je vodila, a ipak nama dostavila predmet, onda zaista ne vidim moment zašto bi se tužilaštvo, odnosno posebno odeljenje ovde, oglasilo nenadležnim. Očekujemo odluku suda, Višeg suda u Beogradu, koja će ili odbiti taj predlog, ili ga prihvatiti. Ako odbije taj predlog, onda će biti nadležno posebno odeljenje za suzbijanje korupcije. A ako ga prihvati, onda je to posebno odeljenje Višeg suda u Beogradu. Je li to, čini se, jedno samo u nizu pitanja na koje trenutno nemamo odgovor? To je jedno u nizu. Ja opet kažem, ja kao bivši tužilac u tom predmetu apsolutno nemam nikakva saznanja, ništa veća od vas koji pratite sve ovo. Znači, slobodno mogu da kažem da je sve pod nekim velom tajnosti, tim pre što pouzdano znam da je rađeno veštačenje kako građevinske struke, tako i ekonomske, veštaka koji je angažovan preko Gradskog zavoda za veštačenje, koji godinu dana radio i na kraju je odustao. Pa se postavlja pitanje na bazi kog veštačenja je podignuta optužnica u tom predmetu. Mnogo toga je nepoznanica.
Jasmina, hvala vam najlepše što ste govorili za Među nama. Irena, bila je sa nama tužiteljka Jasmina Paunović i čuli smo od nje dakle da postoji veliki broj pitanja na koja nemamo odgovor, a da ova optužnica, odnosno saopštenje Višeg javnog tužilaštva, simptomatično je i samo saopštenje, ali i trenutak kada je ono objavljeno. Hvala, Marija, tebi i tvojoj sagovornici.